Привет всем нашим. Pozdrav svim našim i ne našim. Ja sam Ivan Pobeda, a ovo je Ukrorečnik. Rođeni moji Ukrajinci, danas se sa trepetom sećamo tamnih vremena, onih koje smo zajedno uspeli da proživimo. Mi smo odoleli i na kraju smo stigli do istinske sreće, slobode koja nema cenu i beskrajno dostojanstvo. I sve to zahvaljujući svetom Majdanu. Sada se čitave te davne prošlosti sećamo kao nekog košmarnog sna. Bilo je to doba užasnog i žestokog diktatora Janukovića. Krvavi tiranin je gušio slobodu Ukrajinaca i zlobno gazio po njihovom ponosu. Davno, davno je to bilo. Dolar je vredeo bezumnih 8 grivni, a prosečna plata iznosila je, kad se konvertuje, nekih žalostnih 400 američkih dolara. Obespravljeni, nesrećni penzioneri redovno su dobijali svoje penzije, a poniženi budžetnici, plate. Troškovi komunalija bili su sramotno niski. Još je žestoki uzurpator bez prekida snabdevao kući i stanove ugnjetenih građana električnom energijom i grijanjem. Čak i putovanje metrom, sramota i reći, iznosilo 2 grivne. Bezvoljni, porobljeni ukrajinski narod putovao je na odmor u Egipat i Tursku, a najsiromašniji u taj nikom potrebi subvencionisani, kako se ono zvaše, Krim. Mirni orači su mirno orali, a mirni radnici mirno radili u fabrikama. Nesrećni banditi, lopovi, razbojnici, pljačkaši bili su prinuđeni da operišu tajnu noću i da uzdrhte od svakog šušnja plaseći se zlobnih režimskih džukela u vidu milicionera. Moglo se slobodno putovati po celoj Ukrajini da te ne pretresaju na kontrolnom punktu. Čak nisi morao ni strahovati da će te pravo sa ulice odvesti u vojnu komandu. A ljudi su dizali krediti i hipoteki i zbog ponižavajuće stabilnosti grivne mogla se planirati čak njihova isplata. Ali to još nije sav užas. Naš lukavi i pohlepni istočni sused Rusija pokvareno nam je davala pogodne krediti i popuste. Ona je kupovala skoro polovinu naše još postojeće industrijske proizvodnje. Na silu je kupovala za veliki novac znatan deo prehrambenih proizvoda. Prejela je dalje. Odvratno nas mamila u svoju carinsku uniju. Spremala se da uloži hrpu novca u Ukrajinu da razvije našu industriju, infrastrukturu i da poveća naš BND. A ti sami mrski mozgalj, zimi su putovali da se skijaju na svojim mrskim moskaljskim skijama na Karpati, a leti na Crnomorsku obalu. Voleli su Odesu, Krim i velikodušno trošili svoj moskaljski novac. Da, iako ćemo iskreno, čitav hotelsko-turistički biznis Ukrajine održavanje uglavnom zbog tih moskaljskih neotesanaca. Ukratko, živelo se dosadno, sumorno, beznadežno, sramna stabilnost, odvratni mirni život. Nikome nisu potrebni bezbednosti poredak, dosadno i sumorno. Uopšte, to su užasne vremena. No, slava Ukrajini. Sve se to okončilo sa dolaskom Svetog Majdana u našu zemlju. Mi nikad ne smemo da zaboravimo sav taj košmar koji smo preživjeli pri krvavom diktatoru Janukoviću. Kako nikad u budućnosti ne bismo ponovili takve greške. Nije čudo što Ukrajinci, slobodoljubivi od rođenja, više nisu mogli da žive u takvom ropstvu, jer tada bi rastućim životnim standardom moglo biti uniženo i slomljeno samo ukrajinsko dostojanstvo. Pa kako se ovo moglo tolerisati? A poslednja kap koja je prelila čašu bio je pokušaj Janukovića da liši Ukrajince svetle i neobično čiste kao suza mašte Jacenjuka, mašte euroraja. U mislima Ukrajinaca euromašta već je stajala na pragu Ukrajine i Janukovića je počeo da je tera, odbivši da potpiše neku volšebnu evrointegraciju. Bilo je neophodno jednostavno se potpisati na taj evropski dokument i to je sve. Dočeka Evropu.
Naravno, tamo je bilo neki tačaka sa zvezdicama malog proreda, tome da sva industrija mora da ide na otpad, da se dozvoli strancima da kupuju zemlju, da se ukinu carine koje štitu unutrašnje tržište i mnogo drugih sličnih dosadnih gluposti. Ali što je najvažnije, plate po 2000 eura. Istina. To u ugovoru nigde nije bilo napisano. Kakve veze ima ugovor? To je pitanje vere, složit ćete se, dostojna mašta za svakog Ukrajinca. A još su obećali bezvizni režim sa Evropom. Radi toga da bi otputovali u Italiju na rad, kao medicinska sestra ili u Portugaliju zbog rada na plantažama, da se beru plodovi. Ti si u nedoumici da Ukrajinci imaju takve polizne snove. Šta da se radi, Ukrajinci više ne teže zvezdama. Smežurane evropske guzice brisati, to ti je mašta. Moskalji to ne mogu da shvate. Ne sme se dirati ukrajinska mašta. I osvanuo je Sveti Majdan. I glavni trg se popunio svakojakim ljudima i rame uz rame su stali ljevovski i volinski kozaci, nacisti i fašisti, studenti i klošari, čak i strani ambasadori i diplomati. Svi su u tom momentu postali true Ukrajinci. Neki neodgovorni građani su počeli nešto da mumlaju o strpljivosti. Navodno, bit će uskoro predsjednički izbori. I na njima se mogao izabrati neko drugi, a ne zli i užasni, krvavi diktator Janukovič. Trebalo je samo malo strpljenja, odmah. Mudri i slobodoljubivi Ukrajinci nisu šonje s kojima se može izrugivati. A zatim su došle narodne revolucionarne šetnje. I sad su se smejali i plakali, igrali i pevali, tukli se i volali. Kako kažu zlobni lekari, uglavnom zbog veselog čaja i psihotronih sredstava. Ali to nipošto ne umanjuje svu tu iskrenost sa kojom su Ukrajinci težili ostvarenju svoje mašte. Janukovič je tupo sa nerazumevanjem bulju u sav taj Sveti Majdan i pitao se što je falilo svom tom narodu. Krvavi tiranin je molio sve da se raziđu, obećao je da će biti dobar i pažljiv i nikoga više neće vređati. Kleo se da će raspisati prevremene izbore, da će potpisati bilo kakve evrointegracije. Kraće, a radio je sve što je moguće kako ukrajinski narod ne bi tugovao. I čak i potpisao zvanični dokument sa opozicijom, a svedoci su bili diplomati iz Evrope. Izgledalo je da je to sve. Tiranin je ponižen, narod je pobedio, vreme je da idemo kući. Ali organizatori su pomislili da je nekako sve previše dosadno bez vatre. A ukrajinska televizija to prenosila. I narodna krv je ponovo protučala. Čaj za razveseljavanje ponovo se prelio po čašama. I uz ritam bubnjeva ljudi su krenuli na barikade. Tamo su odmah dotrčali svi zaglupljeni ukrajinski unijatski sveštenici obećavajući 40 devica svakom Ukrajincu već sasvim bliskom euroraju. I jata fašista i nacista sa zadovoljstvom su počela da ruše, bacajući molotovlje da htjela na zgradu milicije, na berkut i na ljude. Prolela se krv. Pale su žrtve, ubijeni, ranjeni, mučenici u ime slobode, u ime Svetog Majdana. Potom je bilo pucnjave i naravno nepoznati snajperisti. Kakva je to revolucija bez njih u ostalom? Usled toga, plašljivi diktator je pobegao, izdavši bezbednosne strukture, koje nisu dobile naređenje da zavedu red. I naravno, slobodni, a ne rabski Ukrajinci su pobedili. Sveti Majdan je pobedio. Ukrajinskom narodu je to pošlo za rukom. Zavidite, Moskaljčići. Pretpostavljam da će izgristi sve nokte zbog zavisti od takve slobode. Kod vas takvog veselja nije bilo i neće biti. Nedostaje ponos. A mudri ukrajinski narod je likovao i praznovao pobedu. Sloboda u izdanju Svetog Majdana prošetala je zemljom širokim i sigurnim koracima, trudeći se da lično zakuci na vrata najmanjeg Ukrajinca. Istina, bilo je i glupaka koji nisu hteli da puste slobodu u svoje srce. Narod Krima nije procenio svu tu sreću koja se na njega obrušila posle Svetog Majdana i zajedno sa poluostrovom vratio se u Rusiju, žalosno.
Oni čak nisu ni uspeli da okuse sve plodove revolucije dostojanstva. Deo oblasti na jugu i istoku Ukrajine takođe je počeo da projavljuje nezadovoljstvo. I tada je sloboda bila primorana da se brani i da žestoko guši sve nezadovoljne. Zaštitnici ukrajinske slobode, hrabro skrivajući svoje lice ispod maski, poneli su je narodu Donbasa. I sloboda i dostojanstvo su se bukvalno razlili po kućama mirnih stanovnika, zajedno sa bombama i granatama. Sloboda dostavljena direktno na kuću. Doduše, evrointegracije su već odavno potpisane i mašta se pretvara u realnost pred našim očima. Evropa je već pripremila svoje evre kako bi ih uručila ukrajinskom narodu, koji je tako umešno i uspešno pobedio najkrvavijeg tiranina u istoriji čovečanstva. Obećali su da će svima podeliti sledeće nedelje. Istina, vizni režim je ovde zbog nečega pooštren. Ja mislim da nam spremaju neko iznenađenje. Sada će tamo kod sebe sve skupiti, oprati, ofarvati, servirati stolove i vize će odmah ukinuti. I tada ćemo se lanom jurnuti k njima. Dugo očekivana sloboda je stigla i u privredu, a ona je od radosti ispustila dušu. Glina je konačno shvatila da je u potpunosti sloboda i bukvalno je dobila krila. Svaki dan sloboda je uzdiže sve više i više, na nebesa u beskonačnu nesagledljivu daljinu. I sada je prosečna plata u Ukrajini, kada se konvertuje iz grivni, čitavih 100 sveštenih dolara. A kako li će tek biti? Takse, cene, porezi takođe su se postarale da ne zaostalo za sada slobodnom grivnom i jurnule su za njom. Ukrajina se radošću oslobodila socijalnih obaveza pred svojim narodom. Pa je čak odbila da isplaćuje penzije svojim građanima na Donbasu, iako su sve te godine redovno plaćali penzijske naknade. Sloboda je bukvalno ispunila sve sfere života Ukrajinaca. Njihove kuće i stanovi su oslobođeni od neprekidnog snabdevanja strujom i grejanjem. A gradske ulice su oslobođene od reda i bezbednosti. Banditi i pljačkaši sada mogu da obijaju i pljačkaju usred dana. Svesni da sada neće doći nikakva milicija. A nove vođe, sa osjećanjem beskonačne slobode, položili su sve svoje dostojanstvo na sva svoja obećanja data tom najmudrijem narodu, na tom najsvetijem Majdanu. Участники священного Майдана обреченно смотрят на курс гривны и понимают, что уже скоро их начнут бить. Морал. Участники Святого Майдана осуждены су да гледају на курс гривне и схватају да ће ускоро почети да их туку. Tradicionalni dodatak. Zlo je proniknulo u Ukrajinu još za vreme prvog Majdana, 1991. godine, kada je prevarom i lažjom prinudilo milione Rusa da izdaju svoju istoriju, pretke, zakletvu, otadžbinu. I od tada je zlo raslo i jačalo, sve dublje i dublje proničeći u duši, a na poslednjem Majdanu zlo je konačno okusilo ljudsku krv i ona mu se dopala. Pre samo godinu dana postojala je jedna mirna zemlja koju su zvali Ukrajinu. No, ona je bila primeta na žrtvu. Ukrajina je sagrešila sa zlom na krvoj misiji na Majdanu. Predala mu se sva, bez ostatka, pijana i raspusna. Sjedinila se sa njim u krvovoj ekstazi. I sama je postala zla i sada ubija svoju decu, svoj narod. Mrveći ih, trulim zubima na tom kužnom piru smrti. Rane Ukrajine već više nema i nikad je više neće biti. A samog zla će biti. Ono se obuklo u lepo odela, prikrivajući se iza lepih reči o jedinstvu i patriotizmu. I zlo će ponovo lagati o ispravnom izboru naroda, o slobodi, o dostojanstvu i o svetom dugu da se ono štiti. Nazivati belo crnim i obrnuto, proglašavati Majdan najboljim, najsvetlijim i najvažnijim događajem u životu poginule zemlje i u životu svakog Ukrajinca. A za odricanje od velikog svetog Majdana počet će da progone. Otvorite oči i pogledajte oko sebe. Posle Majdana izmilili su napolje svi najniži ljudski poroci. Sada je smrt uobičajena rutina, a ubistvo norma. Mir je zamenjen ratom i to se proglašava dobrim delom.
Moguće je beskonačno lagati narod, jedni drugi, no Bog sve vidi. I za dušu ubijene dece, majki, spaljenih ljudi, za svo to zlo koje je bilo počinjeno u ime Ukrajine, morat će da plati svaki Ukrajinac. A Ukrajina u svojoj smrtonosnoj agoniji pokušava da na kraju isisa što je moguće više ljudske krvi. Vaše krvi. To je sve. Od tebe lajk i potpis, od mene sledeće izdanje. Do skorog viđenja. Preveo i priredio Fond strateške kulture.